Poštovani gledalci, dobroveče. Naš gost večeras, Dragan Vitorović. Dobroveče, dobrodošli na kanal Televizije Banat. Dobroveče vama i svim gledalcima. Namerno nisam odmah spomenula udruženje Parahvat. Niste uvek samo ispred udruženja, već i svojim imenom i delom. Pa tako je, ja to manje spominjem. Uvek gledam da kažem da smo mi ipak neko udruženje, pravno lice i uvek prvi plan stavljam udruženja, a sebe ne toliko. Sebe ne toliko, ali boga mi angažovanjem i te kako. Ono što smo primetili, a to je da ste uspeli ono što se činilo nemogućim, da postanete vidljivi i da vrlo skrenete pažnju na sebe, na svoje angažovanje, na sve akcije koje sprovodite i da se ljudi nakon toga sami interesuju na koji način bi mogli da učestvuju ili pomognu. Kako ste to uspeli u Vršcu? Udruženja su od uvek postojala, ali nijedno nije bilo tako vidljivo. Pa jeste, veliki je problem vidljivost, naša vidljivost u društvu, tako da ja sam dugo godina paraplegičar i uopšte se nisam bavio ovom problematikom, nego sam živao svoj neki život i puno teških situacija sam ja prošao kroz taj put. Tako da kada sam ja donekle sredio svoj život i skućio se, što bi rekao, prilagodio svoj neki život, završio školu, fakultet, tek tada sam osnovao ja udruženje i želeo sam svo moje neko iskustvo da prenesem u to udruženje svim drugim članovima i ljudima da pomognem koliko ja to mogu. Mi mnogo ulažemo u marketing, znači mnogo ulažemo da budemo vidljivi kroz videozapise, fotografije, tu nam vi puno pomažete, mediji, bez vas isto to ne možemo. Prvo je loši, tu bilo komentara, zašto mi toliko, kakve te slike ove dece, kako onoga, ali nama je to jako bitno, ta vidljivost je jako bitna, da ljudi vide šta mi radimo i da naše potrebe nisu mnogo drugačije od drugih ljudi i tu nas oni negde krenuli su da nas prihvataju. I sad je to krenula mašinerija i kreće i mislim da ćemo još puno toga uraditi. Šta je vama lično bio najveći problem i šta su vam u stvari bili problemi u funkcionisanju, pa vas je to, da tako kažem, inspirisalo da napravite udruženje i da pomognete ljudima, eto, iz ličnog iskustva, ono što vam je u gradu i u privatnom životu predstavljalo neku poteškoću? Pa iskreno mislim da institucije nisu nekako htjele nas da prihvate da smo mi isto deo društva i da smo ozbiljni u namjerama koje želimo da sprovedemo. Gde god smo se ranije pojavljivali, da li zdravstvene institucije, državne, bilo kog tipa, nekako su nas gledali sa strane šta taj dečko hoće u kolicima, da li on zna šta uopšte želi. Tako da sam ja tu negde onda izlazio sa mojim nekim znanjem fakultetskim, kao diplomirani pravnik. Znači, prvo sam dokumentaciju imao, njihovu zakonsku obavezu, šta treba da urade, pa onda sam ušao u konverzaciju sa njima. Tako da su onda oni tu jako ozbiljno mene shvatili i sve moje sugestije su negdje uvažavali. Tako da nam je to neka barijera bila koju smo sad prevazišli, gde god se sad mi pojavljujemo, nekako to sad prolazi. Znaju da je to zakonska obaveza i da nam treba pomoći. Jako se podigla sve društvene odgovornosti. Tako da mislim da sad lakše ostvarimo neka naša prava. Prava su od uvek postojala, samo se nisu poštovala. Zašto su kolice toliki problem? Pa jesu, zato što su uglavnom osobe s invaliditetom, što bi rekli, na nivou neke osnovne škole, ili nisu toliko edukovane, obrazovane i ne smiju da se upuštuju neke duele, da li pravne ili bilo kog tipa, i tu negde onda nastaje barijera. Ja sam nekako malo možda išao i oštrije, možda sam čak i ulazio u neke rasprave gde drugi ne bi ulazili, da nas u gradu možda me neko pamti kako se ja raspravljam, da li oko parking mesta ili oko nekih naših prava. Nekako prvo je bilo tu osude, ali sad oni to prihvataju, to tako da su to naša zakonska prava i da to treba da poštuju. Kako su ljudi reagovali, današnji vaši članovi, da li su uopšte imali vere u to da će sad moći sva ta prava da ostvare kroz udruženje, jer su tokom čitavog svog života imali to neko loše iskustvo pa su se verovatno navikli da ni ne traže? Pa nisu. Generalno i dan danas i članovi i drugi ljudi dolaze, pitaju kako smo mi to uspjeli, a drugo udruženje možda nisu uspjela. I pritom šta bih volio da naglasim, naše udruženje postoji 5 godina. Za 5 godina mi smo 100 ljudi pomogli kroz razni način, a nikom ni dinar nije naplaćen ni za jednu uslugu. Bukvalno ni dinar, evo, znaju svi građani Vršci, građani koji se obraćali nama, tu sam jako ponosan i na nas, i na udruženje, i na članove, tako da sve što nudimo, nudimo dobrovoljno, svi mi tu volontiramo i dolazimo do nekih ciljeva koje zadovoljavaju naše članove.
Rekli ste mi jedan podatak, 38 udruženja u Vršcu. 30 socijalno-humanitarnih, da. Dobro, to su i udruženje i penzionera i razna druga udruženja, ali se tretiraju kao socijalno-humanitarno. E sada, kada bismo htjeli da nabrojimo one koje znamo, ne bismo sigurno stigli ni do broja pet, ali dobro. Pa ja znam, generalno susrećemo se kroz projektne aktivnosti grada, ali mislim da većina građana ne bi. Zato što malo i zakon je, što bih rekao, nije prilagođen toliko, dovoljno je samo APR-u tri člana da se registruje, ne moraju biti ni osobe steto, ne moraju imati ni prostorije, ne moraju ni članstvo da imaju. Tako da, evo, nas troje se skupimo, možemo da registrujemo udruženje. To je možda negde problem, a mi koji se malo više bavimo ovom tematikom, mi smo čak i u savezima paraplegičara, moramo da prođemo medicinsku dokumentaciju da bi ti članovi ušli u savez, malo kompleksnije to. Pored, spomenuli ste osobe sa invaliditetom, ali odrasle osobe, jer tako. Međutim, vi ste preuzeli na sebe i, da tako kažem, brigu i organizaciju brige oko dece sa posebnim potrebama. To je isto jedan jako interesantan segment, jako važan i jako odgovoran deo posla. Jeste, ja bih trebao da naglasim svih građanima, dosta njih nas pitaju da li trebaju biti naši članovi da bi našao neku uslugu. Znači, uopće nije potrebno biti naš član. Niko. Znači, kogod dođe, obrati se, mi ono što možemo, mi to pomognemo. Mi zvanično smo udruženje paraplegičara i kvadriplegičara. I to su zvanično naši članovi koji prolaze te medicinske dokumentacije i ulaze u Savez paraplegičara Srbije. Svi ostali, čak i ta deca i odrasli, uopšte nemaju potrebe da budu naši članovi, da bilo šta potpišu, dođu, obrate se i mi im pomognemo koliko mi možemo. Mi se bavimo i najmlađim decom sa invaliditetom, i našim članovima, paraplegijama i kvadriplegijama, a i tekako imamo i starije sugrađane penzionere. Znači, svi su oni negde obuhvaćeni, decu najčešće vozimo, najviše se bavimo vožnjom do škole i njihove potrebe medicinske. Naši članovi imaju udruženja preko Saveza, imaju predavanje tribinu u prostorijama gde imamo socijalnog radnika koji s njima radi. A što tiče najstarijih članova, oni nam se najčešće javljaju oko prevoza, znači imaju problem kad idu na lekarske komisije, u PIO fond, do neuropsihijatrijske bolnice. Tu su oni negde u spregi zakona, treba im prevoz, ali nisu za hitnu pomoć. Oni pozivaju hitnu pomoć, hitna pomoć ne može da ih vozi, jer nije hitan slučaj, a oni fizički ne mogu da uđu u vozilo, ne mogu da uđu u taksi, ne mogu u auto i onda tu naše vozilo izlazi u susret i njima pomaže. Njima pomožu, ali ono što je jako lepo, a to je sad reakcija okoline na sve ono što vi radite i na način na koji vi pomažete drugima. Ljudi su počeli sami da se interesuju. Kako mogu oni da pomognu? Znači, postojite neka dobra volja kod ljudi, samo ih treba animirati. Naravno. Znači, mi bez građana Vršca ne bi ni polovinu ovog uradili. Znači, oni nam daju ono što bi rekli vetar u leđa, sve je negde to inicijatiralo skupljanje čepova. Znači, ja mislim da smo sigurno blizu 30.000 ljudi koji su u našoj akciji. Znači, oko 120 pravnih lica, svo građanstvo. Znači, ja ne znam da je, ne znam, možda i ja nemam tu informaciju, da je neka akcija ovoliki broj ljudi objedinila za nešto društveno korisno. Napominjem da smo mi jedina akcija tog tipa skupljeno čepova u Srbiji koja je totalno volonterskog tipa. Niko nije plaćen za to. Znači, mi nemamo određeno pravno lice, nemamo zaposlene ljude koji mi plate troškove vozila. Znači, mi sve to snalazimo od naših prijatelja, društvenih firmi. Tako da građani nam jako puno pomožu, naravno, to sam rekao i vi mediji. I onda oni donesu čepove i onda pitaju, ej, kako bi još mogli se uključiti, kako da volontiramo, kako da vam pomognemo, tako da svi zajedno možemo uraditi mnogo. To je najinteresantnija po meni i najuspešnija, kao što i sami kažete, akcija oko čepova. To je onako jedno parče plastike koje obično bacamo. A ono je donelo nevjerojatan broj pomagala. 51, sad je 52. 52. I nastavljate. Vi ne samo da ste individualno pomagali, znači licima kojima je to potrebno, sad ste počeli i ambulante da opremate sa pomagalima koji su im neophodne. Po selima, jeste. Po selima, da. To nam je cilj da i te ambulante po mesnim zajednicama dobiju neko pomagalo. Akcija neće stati. Znači, plastike će uvijek biti. Sad nebitno da mi smo to pokrenuli, možda nećemo mi se baviti time, neko će možda drugi to preuzeti, ali ta akcija će stalno trajati. Evo konkretno sad skupljamo za jednog malog dečaka kojima potreba neki aparat, ne znam tačno stručno kako zove, za disanje. Treba tonu i po čepova, mi smo već došli blizu tonu, znači još nekih 500 kg treba da bi to uručili.
No, ono što je najlepše u cijeloj priči to je da ste animirali sve uzraste, pa tako znamo da se u vrtićima i školama skupljaju čepovi i da se deca trude da sakupe što više jer vide rezultate svog rada. Jeste, škole, vrtići najviše nas kupe. Znači oni bukvalno deca neće da krenu u školu dok ne ponesu neku kesicu čepova, tako da odatle nam najviše stiže, ali i od raznih drugih i ugostiteljskih objekata, firmi, čepovog ima puno. Spomenuli smo decu i decu sa posebnim potrebama. Ono što je najinteresantnije od svega, svi smo bili negde sličnog mišljenja da igralište za decu sa posebnim potrebama možda ne treba da bude tako u centru grada, da će sami roditelji možda imati malo otklon prema tome da li da baš tu dolaze. Međutim, to je neverovatno lepo prihvaćeno i sva ta deca i ostala deca se tu igraju u gradu. Ono što nas je sve negde, da tako kažem, i naljutilo i zabrinulo jeste što se to igralište na neki način, odnosno na direktan način, uništava. To se dešava maltene od samog početka. Pa jeste, to je negde problem našeg društva, problem malo i roditelja. Ja bih tu stavio akcent na roditelje. Znači, mi imamo tu i zaštitne kamere, mi vidimo ko to i uništava i prijavljivali smo, ali teško je sankcionisati neko maloletno lice ili neko dete. Meni je najteže i najviše me boli kad ja vidim možda na tom snimku da roditelji sede na tim klupama i gledaju kako to deca uništavaju. S nekim obrazloženjem da smo i neposredno i čuli, ma bolje nek se tu iskače nego kuće da mi lomi. Tako da mi nemamo i dalje taj stepen, te neke odgovornosti da čuvamo kao nešto svoje. Tu trebamo jako puno da poradimo na edukaciji. Ne dešava se to samo na našim igralištima, na svim drugim igralištima. Naša su možda malo specifična, pa je to deci zanimljivo kako ta funkcioniše ljuljaška, kako vrteška, pa možda tu više prode vremena i u samom je centru. Ne. Tako da trebamo uraditi ozbiljne edukacije, prvenstveno sa roditeljima, da bi oni to prenuli na decu. Zašto mi to uradili u centru? Naše udruženje se zasniva da radi na otvaranje ka građanstvu, znači otvorenog tipa da budu udruženje, ne zatvorenog tipa da mi imamo samo neke radionice, naši članovi tu nešto rade, tako da igralište mi je bio cilj da budemo opet među svim građanima Vršca, da prihvate tu decu, što i oni rade. Znači ja obilazim i druge gradove preko Saveza paraplegica, verite mi, nije ni blizu kao u Vršcu. Znači ovde nikom nisu strana, ni kolica, ni tako neko dete. Mi ćemo sada pogledati naš prilog koji smo napravili u vezi igrališta. Ja molim gledaoce da obrate pažnju. Otvaranje igrališta za decu sa invaliditetom u centru grada na prostoru osmišljenom tako da se sva deca, bez obzira na uzrast ili postojanje invaliditeta ili ne, druže i zabavljaju, bio je jedan od prvih koraka građanske inkluzije. Iako je odmah zaživelo i privuklo svu decu, posebno onu koja su vezana za invalidska pomagala, postalo je odmah i mama za sve one koji uništavaju javna dobra i zabavu nalaze u rušenju i lomljenju sprava. Napravljene po specijalnim nacrtima i osobinama koje omogućavaju bukvalno svakome da ih koristi, sprave su zamišljene da traju i služe svima, a posebno onoj deci za koji se mislilo da nikada neće sesti na ljuljašku. No ne misle svi tako, toliko se daleko otišlo sa uništavanjem igrališta da je udruženje Parakvad moralo da primeni posebne mere. Sprave će biti otključene u periodu ponedeljka do petka u vremenu od 8 do 19 časova, reči su Dragana Vitorovića, predsednika udruženja. Na igralištu postoji video nadzor, nalazi se odmah pored policijske stanice, osvetljen i u centru grada. Da li će ove i slične mere pomoći da se igralište sačuva, videće se tokom leta. Nastavljamo dalje emisiju, ja se nadam da će bar neko da otpoštuje ovaj apel, kad nastavljamo i sa pričom o deci. Ono što je isto bilo jako interesantno i to moram da napomenem da tu privilegiju retko koji gradovi imaju, a to je sprovođenje terapijskog jahanja na Vršačkom bregu. Nije mali projekat, ne košta malo i vrlo je ozbiljna organizacija. Pa možda i ne košta mnogo, šta da obijamo. Da. Tako da mi smo tu negdje ušli kao projekat sportsko-terapijsko jahanje. Nadovezali smo neku granu sporta osoba s invaliditetom. Tako da razni sportisti ovdje troše možda neka sredstva, tako da zašto i mi ne bi imali sport za decu sa invaliditetom, ali sprovodimo kroz terapijsko jahanje. Prošle godine je bio kao pilot projekat, ove godine ćemo malo to još ozbiljnije uraditi, imamo i više dece prijavljene. Nedavno smo obavili pregled na odeljenju fizijatrije, gde oni trebaju dobiti dozu, da li smeju, zavisi koja je dijagnoza.
pitaju nas zašto i ko, što to, da nije mogao neki konj iz Vršca da se dovede. Mi smo to objašnjavali da moramo se držati nekog pravilnika, znači moraju biti licencirani i konji terapeuti koji su namenski za to jahanje, da ne bi dolazilo do nekih povreda ili nekih nezgoda. Zato je to tako. Jako smo ponosni na to, tu drugi gradovi retko gde imaju, ali ja uvek želim da napomenem, znači sve što radimo je besplatno. Znači oni besplatno i odlaze tamo i besplatno i koriste, dobijaju i majice i zdravice, šta sve uspemo da im obezbedimo. Tako da bilo koju akciju mi sprovodimo, on je totalno besplatno. Na nama je da nađemo način kako ćemo to da finansiramo. Ali tu grad uvijek izlazi u susret, mi se kačimo na zakonske resore, da li je sport, da li je kultura, da li je socijalna zaštita i grad to podržava. Svi negde kažu nismo nešto uspjeli da ostvarimo, ali niko se ni ne obraća gradu, verujte mi. Mi sve što se obratimo, sve nam je bilo i odobreno. Moramo imati jake argumente, zakonski da smo pokriveni i grad to stvarno i realizuje. Tako da ja upućujem kogod ima neki predlog, slobodno nek se obrati, ali da bude argumentovan da je to potrebno. Da, i da postoji zaista realna potreba za tako nečim. Ono što je također interesantno, to su vjerovatno i većini ljudi koji su u kolicima negdje činilo i nemogućim, a to je da upravljaju vozilima, da će moći da vozi sopstveni auto. I to je vrlo ozbiljna procedura i kod dobijanja dozvola i testiranja da li je neko zaista i fizički sposoban da upravlja autom i pored invaliditeta. Jeste, ja sam možda evo sad druga godina u Savetu za bezbednost saobraćaja grada Vršca na čelu sa Milošom Vasićem koji je predsjednik Saveta. On je mene negdje tu izabrao da zastupam osobe s invaliditetom i mi da kažemo koje su naša neka prava da bi se uvrstilo u Savet. Donešena je i strategija saobraćajna grada Vršca koja nije ni postojala i tu su isto uvršćene osobe s invaliditetom. Tako da sam ja kroz taj savet došao do ključnih ljudi koji se bave polaganjem vozačkog ispita i adaptacija vozila za osobe s invaliditetom. Ovdje smo nedavno u Centru Milenijum imali i obuku gde je kompletno simulator došao, gde su oni mogli da probaju svoje sposobnosti, da li će moći da voze i kako da voze, što je jedinstveno u Srbiji. I jako sam ponosan što je Agencija za bezbednost izdala priručnik koji je priprema za zakon, gde je jedan malo udruženje autor tog priručnika. Znači, jako sam ponosan i na naše udruženje i na Savet za bezbednost, da iz nekog malog grada neka velika stvar će isploviti. Biće. Kažite mi dalje što se tiče akcija koje su u planu, evo ide lepo vreme pa nas sigurno nešto očekuje i u prirodi. Jeste, među svim našim krugovima imamo krugove sportski ribolov, tako je. Trenutno smo mi koristili neke delove kanala koje nisu bili, što bi rekli, naši, nego smo uslužno odlazili, molili da možemo. Tako da smo mi sad rešili da tražimo naš deo neki, podneli smo molbe Vode Vojvodine, čekamo da nam odobre deo parcele, konkretno je u Vlajkovcu, to će uskoro biti, i tu ćemo napraviti platforme za pecanje osoba s invaliditetom. Platforme su 20 puta 3 metra, izuzetno velika, lepa, sve će biti prilagođeni invalidskim kolicima, table, to ćemo mapirati kao turističko mesto sa Turističkim savezom, nadam se da će oni to podržati. Zahvalio bih svim meštanima Vlajkovca, ribolovačkom klubu iz Vlajkovca s kim su napravili memorandum o saradnji. Ozbiljno smo pristupili tom projektu. Zahvalio bih se i Nebojši Radiću, arhitekti koji nam je besplatno odradio kompletan projekat sa svim bezbednostnim merama koje trebamo da sprovedemo, tako da u sve ulazimo jako ozbiljno sa licencama, da to stvarno bude kako treba. Ima li negde u okolini platformi za sportski ribolov za osobe s invaliditetom? Pa slabo u Srbiji generalno ima, ali imali smo nedavno, u Straži smo imali do nedavno, koje je jedno udruženje ribolovaca napravilo. Nažalost, to je već počelo da propada, nije korišćeno, ne znam iz kog razloga, ali mi smo rešili da napravimo nešto novo, malo moderniji i ne možda toliko preveliko, nešto što mi ne možemo da održavamo. Ali tu otvarate sad i još jednu novu granu turizma? Kako da ne, kako da ne. To je magistralni put, to se jako puno prolazi, selo jako zainteresovano to da zaživi, tako da će svašta tu pored naše te piste predviđeno da se napravi ispust i za čamce, tako da će i ljudi koji koristi čamce i ribolovačka služba će tu moći da koristi, tako da će to biti stvarno malo turističko mesto. Ono što je jako važno, a to je zapošljavanje osoba sa invaliditetom.
Tu naravno postoji također zakonska odredba, negde je postojala i obaveza pojedinih privrednih društava da zaposle, barem da imaju jedno ili dva mesta za osobe sa invaliditetom, međutim ni to se u jednom dobrom delu nije poštovalo. Sada vidimo, pored kancelarije u opštini, da ima i ostalih ljudi koji su zaposleni pored invaliditeta i da to normalno funkcioniše. Pa jeste, naš zakon, imamo zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osobe s invaliditetom, tako da taj zakon daje tri mogućnosti zapošljavanja osobe s invaliditetom. Donekle meni se to baš i ne sviđa, ali trenutno je tako. Znači, poslodavac je u obavezi da na 20 zaposlenih zaposli jednu osobu s invaliditetom, na 52 i onda se to proporcionalno povećava. Oni mogu birati da li će zaposliti osobu s invaliditetom ili će, kako oni navode, plaćati penale. Znači, tu platu će uplaćivati u fond. Treća opcija je da je od socijalnog preduzeća gde rade osobe s invaliditetom otkupljuje robu. Tako da se firme najčešće opredeljuju ili čak i da plaćaju penale ili da otkupljuju robu. Najmanje se opredeljuju za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Tako da oni su tu negde, zakonodavci su dali neku mogućnost olakšavanja poslodavcima, ali opet nekako se izbegava to zapošljavanje. Javni sektor zapošljava, oni čak nemaju ni zabranu zapošljavanja u javnom sektoru koje trenutno postoji, tako da tu se još i zapošljavaju osobe s invaliditetom. Ali vi ste recimo uspeli bibliotekara da zaposlite i da napravite da ta mobilna biblioteka odlično funkcioniše. Tako da mi imamo Jasnu Kasmanović, ona je profesor studije književnosti, ona radi u našim prostorijama kao istovremeno odeljenje biblioteke, s bibliotekom imamo memorandum o saradnji, ona tu učlanjuje sve osobe s invaliditetom grada Vršca. Ja bih pozvao sve da dođu da se učlane kogod žele. Ako oni ne mogu, nek pošalju nekog pratioca ili ko brine o njima, se učlane, nek uđu u bazu. Znači, svu literaturu iz kompletne biblioteke mogu dobiti na kućnu adresu i svu štampu dnevnu iz određene trafike koja nam je donirala, svu štampu, znači, koju želimo da uzmemo, besplatno da im odnosimo kućnu adresu. Tako da oni svašta nešto mogu tu dobiti. A pozivam se oni koji su slabo pokretni da dođu. Znači, opet to im neki način da dođu do naše biblioteke, tu da popiju kafu, da pročitaju novine, porazgovaraju sa Jasnom i da možda kažu još neki predlog šta bi mogli da sprovedemo. Neverovatno koliko ste tema otvorili, mene samo zanima do koliko ljudi ste došli. Znamo da su mnogi od njih bili nevidljivi, da su bili, da tako kažem, zatvoreni u nekom svom svetu i vreme provodili u svojim domovima, nisu imali tu neku socijalnu angažovanost, odruženje sa ljudima, niti su mogli da ostvare tu neku osnovnu potrebu, recimo za čitanjem. To ste im omogućili. Jer uspevate da doprete do svega. Pa sad pokušavamo te neke stvari koje su, neću kažem nebitne, ali koje možda nisu neki prioritet. Prioritet su bile, znači, ortopedska pomagala, školstvo, što kažete, zapošljavanje, zdravstvena zaštita na višem nivou, da sad mi totalno u zdravstvenom sistemu svuda možemo prići kolicima. Centar socijalni rad, u svim škole su počele da prilagođavaju rampe, toalete. Tako da tu parking mesta, znači puno toga je uređeno. Velika prednost naspram svega je što mi imamo taj prevoz. Znači, gde god neko želi, on može da ode. Znači, to je ogromna prednost. Mi sa tim prevozom sad sve akcije možemo da sprovedemo. Evo, nedavno su članovi pre par dana bili u Zrenjaninu na takmičenju riblje čorbe, međunarodno. Tako da, sad gde god oni želju, mi možemo to njima da omogućimo. Tako da, taj prevoz nam puno znači i mislim da ćemo tu sad puno toga još moći da uradimo. Ono što je interesantno, recimo, u stvari nekom se, koje se čini banalnim, a nije. To je nešto što se nama podrazumeva, nekom predstavlja problem. Pa sam tako u razgovoru sa jednom od vaših članica čula da dok se nisu otvorili ti moderni shopping centri, nikada do tada nije ušlo u prodavnicu. Prosto je bilo nemoguće kulicima, jel, bila su uska vrata, da može da... To prosto ne verujete kad čujete, ali jeste tako. I mogu samo da vam kažem da su vam zbog tih rampi jako zahvalni mame sa kulicima. A oni su isto korisnici. Ja uvijek to molim naglasim. Osobe s invaliditetom, majke sa malom decom i stariji naši penzioneri su građani, ima isto tako problem neke stepenice, rampe, pragovi. Tako da to je ogroman broj ljudi koji koristi stvari koje mi koristimo. Da, nije vezano samo za kulice. Tako da mi imamo neki naš redosled da svim institucijama uredno dajemo zahtev o uređenju pristupačnosti za osobe s invaliditetom. Tako da puno njih je to već uredilo, ali tekako imamo i dobru saradnju sa urbanizmom našim,
gde smo im isto doneli te zakone, da ne smeju da izdaju građevinsku dozvolu bez pravilnika o pristupačnosti osobe sa invaliditetom. Oni su nam ključni, oni izdaju dozvolu. Znači, ako negde vidimo nešto urađeno, mi prvo njih idemo da zovemo zašto ste izdali, a da ovo nije uvršćeno. Ipak je to zakonska odredba. Tako da, da... Sad ste negde navikli pojedinci institucije da zapravo poštuju zakon. Jeste. Možda su oni to i poštovali, nisu znali konkretno šta je. Sad čuju, vide i onda se prilagođavaju tome. Tako da samo trebamo poštovati zakon. I zakon za osobe s invaliditetom je izuzetno dobar u Republici Srbiji, ali kažem, kao i svaki drugi zakon, ili se ne poštuje, ili se tumači drugačije, ili je slabo ljudi koji želi da se zalažu za nas. Na samom kraju, nekako smo, da tako kažem, bar sam ja imala osjećaj, preleteli sve teme, ali se nadam da smo se svega dotakli. Kažite nam sad ovako otvoreno, šta je nešto što bi u narednom periodu trebalo da se uradi, da li na neki način niko može da vam pomogne ili mogu građani svojim angažovanjem prosto da se uključe? Pa mogu. Mogu. Gde god vide nešto, neku akciju, mogu da nam priđu, da vam pomognu. Eto, bit će sad terapijsko jahanje, mogu doći gore, mogu povesti svoju decu, možda neko od zdrave dece proba da jaše. Da. Mi smo negdje sumirali sve naše akcije u Vodič za osobe s invaliditetom, koje smo nedavno ispromovisali. Evo, želeo bih da kažem da smo čak, ne mogu da kažem konkretno koje ličnosti, ali dve beogradske poznate ličnosti i glumci će biti kao neko naše zaštitno lice vodiča koje će promovisati na nivou Srbije naš vodič. Oni imaju jako marketinšku kuću, tako da ćemo i ovaj vodič napraviti mini film celog vodiča gde će isto poznati glasovi pričati, tako da ćemo nešto napraviti, neku senzaciju od tog vodiča. Kad smo kod vodiča, nismo ni gledaoce zaboravili, tako da prvih 5 gledaoca koji se obrate nama, odnosno nakon emisije ostave komentar na Facebook stranici televizije Banat, dobit će vodič o kome smo govorili, vidjet ćete kako je interesantnog sadržaja i koliko znači svima nama. Dragane, hvala najlepše. Hvala i vam. Ja se nadam da se uskoro vidimo, jer uvek imate čime da se pohvalite. Pa, da, šta smo uradili i šta bi još mogli da uradimo. Vršac je puno toga uradio, ali mi tekako želimo da učimo i od drugih gradova šta možda mi nismo uradili, oni jesu, da razmenimo iskustva. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji.